Velo mora uzeti u ovoj, ne mogu naći velo mu vreći. Ona je odabrala pjesmu favorita. Ko? Ovo je ono. Unik Stone. Možeš izaći na sekundu samo da se obučem? Ovo je pjesma. Šta da? Da se obučem. Nemoj ulaziti, ne! Vezaću kosu. Čelica, radilica. Baš ti lepa. Baš vam hvala. Da vidim sale kosu. Ne bi, ja smijem se mešan, tu je de. Ajde, seri. Nemoj da vežeš kosu. Ne mogu, masno mi je. Šta ima veze, neće se to toliko vidjeti. Da vidim. Po lepo ti boš to. Što mi fali ovako? Joj, četka mi u izolaciji. Imaš možda ono grođe na masu? I meni usne, svima su se osušile usne. Znaš što duva vetra? Klima. Od vepra? Sepra vepra. Pepa prase. Pepa sepra. Režička, imaš četku tu. Ne no. Op, ne, ne, ne. Jano, ubava si, Jano. Op, pa, Jano, brat. Jano, Jano. Pa ne, zelo sam ti zvao. Ne. Imaš ovu jaknu. Ali ja sam prvo. Šta je? Mislim da imaš bolji outfit. A šta hvala vam? Pa nekako mi je vašarski. Vašarski? Ma, a dobro, skinut ću ovo, mi je sad samo ma, da... Ma znam, to i ne računam. A što? Jednostavno na haljenici sam imao ovo malo što. Izbog čega? To je to što deveti srećo kvari. Pa šta joj fali? Evo ti, pogledaj. Šta kažeš, Sandra? Tako sija, to ne sija. Nešto da spominješ. Iskreno, to mi je ono... Da. A nisi, htjela sam večeras baš da obučem neko haljeno nako. Što normalno kad smo svi u lovi, kad treba da zagrmiš nešto. Ja sam mogu haljeno danas, kako ima veze, šta pali? Tako da mi ne pada, ja ovdje nikog ne kopiram, ja sam jedna jedinstvena, najbolja i najljepša. Vidi. Pa čujem da govori ona, ja sam prva kao. Niti ja gledam od tebe, niti ti još. Ne interesuje mi uopšte šta ko oblači. Koja bolest, ja ne vjerujem. Strašno je. U žutom obe. Šta misliš? A ne, vidi ovo. A dobro, luk spav sve po džakovima, brate, ne možda bude upeglano. A što imaš još dobro? A imam svašta nešto, nego sam htjela namjenski da obučem dužu haljenu večeras. Dužu. A baš je duga. Ali da ne bude ono golo, ko što mi bude. Neko da se poredi sa mojim stajlinzima, možete, mislim, do članaka. Mm. Pa dobro je, ali mi nekako ne sija iskreno. Ti znaš da bih ti ja rekao ovo. Pa ne znaš šta da obučem drugo, ja neki crveni kombinezon. E, crveni. Ajde, prisutite brzo. Kombinezon. Da. Te, to je izjedna? Izjedna. Znam one crvene štinje. Nisi znao, nisam nikad nosila. Nisam? Ne. Pa... Duge su, pantalone dole se malo šire. A ne, mora da se vide sise dup. Pa vidi mi se sise, ima jedan rukav ovako ovde, a ovde je gol ovako. Šte strane, ali su... Mislim, to je dobro, nekako mi ne sija. Moraš ono kad uđeš da u vol, svi se okrenu. Lomilice, daj... Nemoj da diraš, bro, ti. Kaže mi Luk za prisvučen haljenu kada mu vašarska. Ako šta, Bane, za on je jak se izuži. Slušaj, Luk, u pasu je majicu pantalone.
Pa da bi mi svi dokaj. Tako što je važno zbog ovoga možda. Ali ja ću ovo da skinem, meni ovo samo za... Ajde, daj mi palo. Evo, evo. Kako se čini ovo? Fino. Baš je fino. Čekaj, to mi nešto baš poznato. Ostres. Jel možda ne vratiš? E, blue, bravo. Nemam pivo, a? Nemam pivo. Dosta, bre. Za propušteni poziv. Vidio mi, ja imam spavom na vodi. Tim štiklama, među noge. Samo da mi neko zapali, usmrdi ili nešto. Neće. Opraću još. Što bi se ti sad presvukla? Što bi se ti sad presvukla? Ja stvarno danas u haljinu pripremila. Ali bit će ti odmah sutra pitanje, Dalila, zašto si presvukla haljinu? Ne. Da je ovako pustim ili da je nešto vežem? Možeš da hoćeš, možeš i da će nekako da biješ. Što možda imaš to hoćeš, tebi dugačka, možda reći to hoćeš. Nemoj ti, obit će ovdje. Ako to drugo, moja sestra, brad. A baš mi prazan mi somaže pire. Kako je moj sad, jaran je lud, baš mi prazan stomak bez pive. Nekako mi je čudno, znači. A popili smo 20 piva od 10. Vidove. Džabaj sve. Džaba. Sve se vrti, sve u krug, najbitnije biti drugo. Burazeru moj.